Ćao drugari, dobrodošli u dugo odloženi nastavak snimka videa, kako već, serijala o Tomosu. Nisam stigao od drugih obaveza, znači da snimim, inače Tomos je sređen, vozi se skoro svaki dan, radi perfektno. Evo sad ću da vam pokažem još neke stvari su dodat mu je rezonantni auspuh. Jel stari, znači od koliko puta da ga očistim, posle nekoliko dana vožnje opet se zaprlja, nikako nisam uspeo da ga očistim, a da ga ne otvorim. Znači, kao što vidite, Tomos je sve sređen. Ali, imamo još jedno iznenađenje za ovaj video, a to će da bude samo da upalim, da vidite kako radi Tomos. Kao što ste videli, Tomos radi. Napravit ćemo i nekad neku vožnju, samo da nađemo još malo slobodnog vremena, inače planiramo da se vozimo puno kilometara sa ovim Tomosom. Ali kao što sam i obećao, napravili smo još jedan projekat, našli smo još jednog Tomosa. Sad ću da vam pokažem. Tomos je dobio starijeg batu. Tomos T12 kolibri. Kao što vidite, malo je u lošijem stanju, ali bitno da je kompletan. Nogare su mu slomljene, pa moram ovako da ne bude navaljen na zidu. Okrenut ću posle i drugu stranu. Da snimim čisto ovako nešto. Dugo je stajao, preko 30 godina je stajao u podrumu, ali bitno da je kompletan i da ima papire i da ću moći kad ga sredim da se registruje. Inače, što se ovog Tomosa tiče, iza njega planiram kompletnu restauraciju. Ili ima tu dosta šta da se uradi, sve sajle od stajanja su popucale. Kablovi, ne znam, znači u kakvom su stanju, instalacija nije dugo paljen. Vergla mašina je slobodna, znači, ali osim toga ništa nisam još pokušao ni da ga upalim ni ništa. Prvo ću lepo sve da ga operem, pa onda kreće rasturanje i sređivanje. Ali sada ću, naučivši se od prethodnih grešaka šta sam mogao da uradim drugačije i sve, sad ću prvo da ga sredim mehanički. Pa ću tek onda da mu radim kozmetički deo, da ga farbam, da mu sređujem što se okoli Marije tiče i tih ukrašavanja i sređivanja i tog ostalog. Znači, očekujete u narednim videima sređivanje mehaničkog dela i paljenje Tomosa. Ovo je bio jedan kratak video update kanala, šta se dešava sa Tomosima i šta se dešava oko restauracije i sređivanje Tomosa na ovom kanalu. Nadam se da ćete biti uz mene, ja se isto dosta radujem oko sređivanju ovog Tomosa i nadam se da će pre i posle snimak da bude baš veća razlika nego što je bio na prethodnom Tomosu. Tako da budite uz kanal i očekujte puno videa vezano za Tomos T12 Kolibri. Vidimo se, ćao!